E sad, sledeći predavač je jedna pravnica, ne zajažljiva, zar nije dovoljno da si pravnica, nego mlada pravnica koja je put do svog sna pronašla u share marketingu, a kako ne u pravu? Tek sad si diplomi, kako to? Sela u svoje zlatne kočije i krenula da osvoji svet. Više dobar dan. Pošto ste već čuli da sam pravnik, ja sam, kad sam imala 19 godina, rešila da upišem pravni fakultet, jer sam mislila da ću jedino u tom zanimanju moći da pomognem drugim ljudima, da se izbore za svoje ciljeve i da neću da imam šefa i da ću moći da budem slobodna i da od toga lepo živim. E pa, danas je tačno nekih 6 meseci, kako radim kao advokatski pripravnik i toliko mi je trebalo da shvatim da ne živim baš tako dobro od prava i da nisam baš tako slobodna. A u Kaliviti imamo mogućnost da budemo slobodni preduzetnici, a još da budemo i mladi. Da li neko od vas možda zna koliko košta učlanjenje u Advokatsku komoru Srbije? Možda neko? 4.000 evra, kao? 5.000. Sad su smanjili, bilo je 5.000, ja kad sam pisala govor, 5.000 evra, tako je. A u Kaliviti je 30 evra, pa sada vidite razliku. Ali nije to jedina prednost u Kaliviti. Danas, 10 godina kasnije od upisivanja fakulteta, ja radim za 18.000 dinara. Imam šefa, nisam tako slobodna kako sam zamišljala i nisam još uvek imućna. Dakle, moji snovi su malo pali, ali sam zato pronašla Kalivitu koja nam pruža mogućnost da pomognemo velikom broju ljudi da budu zdravi, slobodni i da budu financijski nezavisni. Pritom, radi 80% posla za nas, kao što je već neko rekao. Da li znate šta advokatski pripravnici u prvoj godini istraživanja najbolje nauče? Kako da skuvam što više kafa u što kraćem roku? Ali nije to sve. Oni plaćaju takse preko reda. Sad me već pošti znaju, ja uđem i odmah znaju da treba da platim neke takse da me poslala mentorka. Ali u Kaliviti mi nismo sami, mi imamo mentore koji jedva čekaju da nam pomognu, da nam prenesu svoje znanje i da nas odvedu tim putem uspeha i jedva čekaju da ih pitamo. I raduju se našem uspehu možda više nego mi sami. Ja i u advokaturi imam mentora, ali oni se baš i ne zalažu toliko da nam prenesu svoje znanje. A zašto? Šta mislite? Ja za manje od 2 godine ću im biti konkurencija. Samo neko ko je lud reći će mi sve tajne kako da budem što bolji advokat. A u Kaliviti je to sve obrnuto. U Kalivitinom preduzetništvu nama pomaže firma, 80% posla radi za nas. Imamo mentore koji nas vode, čije korake pratimo. Imamo direktora koji je uvijek raspoložen da razgovara sa nama. U advokaturi niko se ne raduje našem uspjehu. Niko ti ne aplaudira kada položiš pravosudni. I nadam se da niko od mojih mentora u advokaturi ovo neće gledati. Kada postanete advokat, vi nemate zaštite, niko vas ne hrabri i niko vam u poslu ne pomaže, niko ne plaća porez umjesto vas, niko ne vodi kancelariju umjesto vas, suđenje umjesto vas niko ne može da vodi. A u Kaliviti vas baš briga da li su proizvodi prešli carinu, da li su dobili sve sertifikate, da li će seminar proteći kako treba, nas za to nije briga, o tome radi firma i oni, njih boli glava, nas ne. Da li znate, moram pogledati s puškice. Evo je puškica. Ovako se završavaju studije. Da li znate da je advokatima zakonom zabranjeno reklamiranje?
Ja to nisam znala. I kada sam ih upitala, pa dobro, kako se onda dolazi do posla? Šta su mi rekli? Preko preporuka zadovoljnih klijenata. Da li vam zvuči to poznato? Ja sam tada shvatila da u stvari i advokati koriste isto snagu mreže. S jednom razlikom, osoba koja obavi najviše preporuka ne dobije popust za sljedeći razvod. Ne. I ne znam da vidite da drži nešto u ruci. Ovo je članska kartica legitimacija Advokatske komore Srbije. Jel je luksuzna? Nije od kartone. A ova kartica? Ovo vam se više sviđa. Ovo je od kartona, ne košta više od 50 dinara. A vidite koliko je firma uložila u nas. Imamo mi moje ime i prezime. Kodni broj je jedinstveni, znači mi značimo u firmi jer smo jedinstveni, a ovu karticu imaju svi pripravnici. Tako da, sami vidite šta se više isplati. A sa vama bih na kraju podelila jednu rečenicu koja mi mnogo znači, koju sam pročitala u knjizi Zig Ziglara. U životu možete dobiti sve ono što želite, ukoliko pomognete dovoljnom broju ljudi da dobiju ono što žele. Hvala.